Tirarara, tirarara. Baškić, kako stojiš sa Beverly Hillsa? Šta, da li gledam Beverly Hills? Naravno. Ma daj, ti, odakle me je vremen? Odakle me je realno vremen? Mislim, imam klinca, nisam spao ovo godinu, dana ne idem da gledam Beverly Hills. Aj sad gledam ovo na ovo da gledam, ako nema Dilana. Jel, aj budite realni, Dilan je bio pola serije, jel tako? Ne, ali druga polovina su Steve i delimično Joe, tata iz Peach Pita. Dobar bi on. Jesi primetio nešto u toj seriji? Što Kelly kao sa svima? Ne, ali... to, Bože, ne to. Nego? Nego vidiš ti tu decu. Šta? A ipak su oni gimnazijalci, hajde da kažemo. Jesu, da. Školarci. Jesu, da. Jesi ti primetio, na primjer, kad god se snima škola, da? Ni jedna klupa nije ispisana, izgrebana, nije ništa urezano. Nije nožem izderano. Nema zida koji je oškraban sa onim sprejom autolakirerskim. Da, da. Piše nam runke i ostalo. Da, sve je čisto. Sve je uredno. Nema, druže, da. Mrve jedne da ti kaže. Kako su oni fini, kako su kulturni. Pa da su bogati, da. Pa dobro jeste i do toga. Da, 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 da. E, tako je izgledao, da ti kažem. Novi Sad je bio to... toliko bogat pre nego što su došli. Česta cimom, šamaji, a? Šamaji, kod mene stani. Kako ste mi? A, ste mi lijepo, vas dvojica, vide ih. Dobar dan. Šta ste tako umazani, Dragane, a? Kad sam dolazio vam jutro, sretnem tu ženu neku, pa je lanac bicikla, znaš. Aha. I šta će, mora žene pomoći, razumiješ. I kako sam se sagio dolje da je namjestim, sve, vidim, otišla je velika glava. I ja uzmem šta te, zato je potrebno, i ja im ga namestim, je sve ona. Ne samo da mi hvala nije rekla, nego mi ni pivu nije platila. Zamisli te, Vojviđan. Bio je Joje, jutro zdono ti je. Ajoj, majko Božija, daj vamo. Ajoj, vide ukrasne ventilske kapiće, pa to je to. Ajoj, ljudi moji, ajme meni, majko moja. Ajoj, čača plavu. To je to. Tako izgleda moj život zadnjih 30 godina sa njim. Da. Već i to kao u nekoj žurbi, a nikad ne stigne na vreme. Već i to nešto petljari, dinara jednog nema. Prebija, pretura po nekom smeću. Traži neke stare stvari, nosi svojoj kući. Sigurno je da mu je ta žena barem pivo platila. E, to ti je, Dragan. Ma, dobro, nije ni bitno, ali kad smo već tu kod para, to što se... Realno, on je za mene potpuno nepoznanica. Evo, kad bi čovjek malo razmislio, mislim, troje dece, žena, s tom platom, jednom, u kući. Ma, to je god nemoguće. Ja to ne razumem kako on uspeva. Ne razumete? Ne znam, ja se cijeli nisam najtenji, ako znam. Ne znam. Ne znam. Mislim, ajde, silom prilika smo u toj kancelariji, pa godinama proučavam njegove dohotke i primanja i... Ne znam, Boškić, ne znam. Evo, ja imam čak i grafik. Evo, na primjer, ovo je grafik za 2019. torbicinih primanja. To je konstantan sunovrat. Nema. Da. Ovo je ovdje bio pik kad smo dobili markicu za autobus. Ali ovo je konstantan sunovrat. Ovo su rashodi, ovo su prihodi. Mislim, što kaže baba moja, crna rupa Kalkute kad joj ja odnesem. Da. Aj, s druge strane, aj to. A gdje on bio sad čitavo jutro? Razumete? Dio prethodnih 20 godina, druže moj, svaki put kad ranije dođe u firmu. Evo da ti kažem malo. Da, kada on dođe ranije, ajde malo. Dođe. Šta dođe? Pa eno, idi kod Miloša portira pa proveri. Danas je, na primjer, došao ranije u firmu. Ja svaki put kad uđem, ja proverim kada je došao. Pa gde je? Pa ne, ide on u kancelariju da radi. Gde on? On ode u onu staru garažu, tamo što je ne koristimo od Jogurt Revolucije, kad su mi uzeli pel karavan. Šta će tamo? Tamo legne u pucvalu i spava ko miš 2-3 sata i onda kusane... Šta? Šta je pucvalo? Ne znaš šta je pucvalo? Pucvalo za cevi, pucvalo za isečena rezana krpa. Pucvala. Pucvalo. Pa da, imao mi tamo gomilu, to je 2,5 tone. Pucvala dobio Marjanović u kompenzaciju iz Paraćina iz Branka Kosmanovića. I on ode tamo i uvuče se i spava li spava. Kad se probudi, onda dođe on u kancelariju. Znaš? A njegova žena naivna, ja je sreo na pijaci Smiljka. Mislim, nisam ništa rekao, bez vese ja sad tu da govorim. Kaže ona meni, Đorđe, žao mi je pomalo, kaže, moga Dragana. Evo, ja sam danas nešto kasnije došla na pijacu. Kaže, on kao prebijen
ide, kaže, tako na taj posao, kaže, ni to nešto nemirno spava, kaže ona, i on tako, baš mi ga je žao, pojede ajmprem juhicu i onda ode na posao. Kajda je neki, ne znam što je, kako oni kažu, ker. I ja gledam tu ženu i razmišljam se, mislim se, da se raste od spavanja, tvoj bi muž, Smiljka, imao 4 metra visine. A ne bi samo rekao. Spava ko zaklan. A i on rekao. Se oženio. Eto, samo ću reći za primjer. I spava. Lepo on čovjek dođe i spava. Ima svoj štek gdje lepo spava. A ne bi rekao. Ne bi došao da kaže, gledao me 1000 puta izmurenog i 1000 puta kad dođe, mislim, ajde sad, budemo realni, kad sam bio mlađi dok se nisam oženio, 1000 puta sam dolazio direktno iz štete, znate, i sami, pa ovdje na posao. Umora, nikakav. Sada, klinca, godinu dana, ja ne spam ko svet, pošto spavam na trosedu, jer kao njena mama je, nije ni bitno. Ali pogledajte vi koliko ovdje neudobno. Ja sam sve probao. Ne. Znači, tu nema boge. Dobar, da digneš noge, ne. Jedin. Onda mi pukne ovaj držač nije dobar. Dobri znači, ništa. Tu ne vre. On ne bi rekao jednog momenta da ima negdje da se spava. Znači, strašno. Nikada ne pitaj kolegu koga, gde i koliko. Ne mislite valjda da dr... Oh, vi mislite da on tamo... Ma da... ne mislim. Šta, misliš da... A ne. Nego? Nikada ne pitaj kolegu koga je imao za vezu, gde spava i kolika mu je plata. Ja mislim. Da, nisam skontao. To je Marjanović davno rekao da bi firma uspešno funkcionisala, svaki radnik mora da ima šteku, kako on govorio, za spavanje i pola litre rakije dnevno. Mislio sam na tom sastanku komiteta iz firme, bože šta baljezga ova bosančina, ali sam video i uverio se u životu da su te reči bile zlatne. Jer Marjanović jedan štrajk nije imao, jednu povredu na radu nije imao. Pa šta ti misliš? Što smo mi uvek naručivali duplo veći broj stolica nego što ima zaposlenih? Zato što smo, sine moj, odsečemo joj ovaj naslon i onda kona se poturi između. I drugu staviš, onu, to ne odsečeš naslon. Znači, ti se zavališ kao gospodin i spavaš. I pol litre rakije pocucaš i te. I radili smo kao zmajevi. Pa kako ja? A ovo danas... Pa kako ja to ne znam da svaku firmu ima neku šteku? Pa šta ti misliš, pa di su ljudi? Evo ti radiš, kolike godine radiš? Pa tu... Nema nikog na hodniku. Pa ne... Od doručka do popodnevne, pa spavaju, lalaju. Mislio sam da lalaju po kancelarijama. Lalaju, Goran govori, idem da lalam. Pa mislio sam da spavaju po kancelarijama, da zatvore da rade. Pobogu nešto. Pa či... Mislim, ajde, vi ste duže ovde. Je li ima slobodnih? Ne, nema, sve je popunjeno. Nema jedno mesto. Če platio bi da samo da odspavam. Da mogu ujutru da odspavam, ali... Iza panela onog na paletama se nalaze stirofori. Znam da je... Jel to slobodan prostor da kažem? Ha? Za 1000 dinara je slobodno. Ova informacija toliko vredi. To je bilo Božičićevo, ali on budala. Da? On to nikad nije koristio. Stvarno? Ja za 1000 dinara odmah ću te uknjižiti. Odmah ću te uknjižiti i odmah ću ti udariti pečat, ne moraš ići nikod notara, ništa. Ti to možeš prodati i raspolagati sa tim kako hoćeš. Ma nema veze. E, čeka, Đorđe, idem 20 minuta, ako neko treba, samo malo da. Ne brini ništa. Doći ja do pauze, pa možemo dobro, na kafu. Dobro, dobro. Može? Grejna je sezona krenula, ćebe ti ne treba, jesam ti rekao to? E, dobro, dobro, ajde, može neka. Da stomak. Aj, prijatno. Halo, mačko. Miš je krenuo prema siru. Ponavljam. Miš je krenuo prema siru. Važi, Vukosava, redovna tarifa. Vidimo se. Posle 20 godina odricanja, konačno si moj. Konačno si kompletan i moj.